očistio, podigao krevet i sve izvukao okolo, oribao. Puna gajba bila sranja nekih, brate, pa sam sve složio. Pa to kje ti stavili, ja nikad nisam stavila ništa. Pa sam sve složio u gajbicu, pa sam oribao, pa sam istresao posteljinu tu, tu, vamo tamo, pa sam stavio, ja sam... Bolite, k***te, raša. O, izvini, molim. Stavila si šešine. I pravim se da ne čujem ništa. No, pravim se da sam stranac.